Sudije, advokati, profesori pravnog fakulteta, policija i nevladine organizacije okupile su se u Višem sudu u Nišu kako bi potpuno razjasnile novi zakon o porodičnom nasilju koji je 1. juna stupio na snagu. Novo što donosi jeste da država mora da reaguje i na pretnju, a ne tek kada do nasilja dođe. Ovaj zakon ima dve hitne mere koje omogućavaju takvu reakciju da nasilnik bude udaljen, privremeno udaljen iz stana i da njemu bude zabranjeno prilaženje i kontaktiranje sa žrtvom. Posebno je značajno što sada žrtva dobija potpunu zaštitu od nasilnika i podršku u daljem periodu u odnosu na samog nasilnika. Srbija je četvrt veka čekala na ovakav zakon, kažu stručnjaci. Konačno su svi mehanizmi tu da se nasilnici kažnjavaju, a nasilje smanji. U suprotnom i država će snositi posledice, kažu stručnjaci, jer je zaštita od nasilja podignuta na nivo zaštite osnovnih ljudskih prava. Znači, država će biti odgovorna ako državni organi i ustanove ne reaguju i ne obezbede zaštitu žrtve. Ako nekog povredi ili ubije, odgovaraće država sa oštećene srodnike te žrtve. Za sprečavanje nasilja u porodici biće formirani i specijalni timovi, koji će se sastajati jednom u dve nedelje i koji će pratiti da li je svaki slučaj nasilja procesuiran, a nasilnik kažnjen.